Narodno pozorište Pirot otvorilo je 81. pozorišnu sezonu. I to ne večernjom predstavom, kako je pozorišna publika navikla, već dečijom. Ovo je i prvi ikada lutkarski komad Pirotskog pozorišta. Glumce ne vidite, ne čujete govor, već oni na drugačiji način razgovaraju sa publikom. Meduza Suza je priča o životu iz morskih dubina i našem odnosu prema prirodi koji treba menjati. Čast da premijerno odgledaju predstavu imali su đaci osnovne škole Dušan Radović, a cela ekipa ovog komada predvođena reditelj Markom Torlakovićem zadovoljna je reakcijama publike koje su odgovor na dug i kompleksan stvaralački proces. Ja sam uživao dok sam radio, nadam se i glumci, bilo je jako kreativno. Ja moram glumačku ekipu naročito da pohvalim, baš zato što je njima prva lutkarska predstava u ovom pozorištu i još pod ovakvim uslovima. Znači, ovo je black light teatar pod UV svetlom, glumci se ne vide, vide se samo lutke. Vrlo zahtevna tehnika, međutim, oni su, eto, videli ste i sami. Mislim, fantastično su napravili, fantastične kreacije su napravili, jako lepe uloge. Dramaturškinja Jelena Paligorić-Sinkević ističe da su u Pirotskom teatru naišli na potpuno razumevanje u primjeni nekih novih tehnika u radu. Ta odluka da ne bude govorna, da bi mogla da komunicira sa svima i da bi bila u potpunosti inkluzivna je prosto nama bila jako važna, a uprava ovog pozorišta je to prepoznala i mnogo im hvala. Tako da ovo za sve nas bio jedan svojevrsni eksperiment koji, sudeći po reakcijama, čini mi se da je uspeo. Nama je jako važno da se bavimo ekologijom u pozorištu, ne samo na nivou teme, na nivou izrade. Čitav kolektiv ovog pozorišta nam je pomogao da delovi scenografije i kostima budu izrađeni od reciklažne plastike i takođe od drugih reciklažnih materijala koji su korišćeni u prethodnim predstavama. I jako je važno da se deci pošalje poruka da to što je nama plastika u svakodnevnom životu ne znači da ne možemo da je zamenimo. Izrada lutaka i scenografije za crni teatar i neosvetla je izazov i za iskusne dizajnere kakva je Irina Somborac. Malo je trajalo dok sam pronašla koji su to odgovarajući materijali i šta će reagovati pod tom vudu lampom, da kažem. A što se tiče same izrade lutaka, već dugo se bavim lutkarstvom i nije mi to palo teško. Više sam se plašila kako će glumci prihvatiti našu ideju da im donesemo taj tip rekvizite, da kažem, i lutke, s obzirom da nisu nikad ranije radili na taj način. Ali stvarno su super prihvatili i sve sugestije i puno smo radili sa njima. U predstavi igraju Danica Mitić, Danijela Ivanović, Milica Filić, Aleksandar Aleksić i Milan Nakov. Za sve njih jedno potpuno novo pozorišno iskustvo. Pribojavala sam se toga hoću li moći, da li će lutka da me sluša, da kažem i da li sve ono što ja iznutra osjećam kao glumica kada me publika gleda, da li ću to uspeti da prenesem na lutku. Ja sam igrala, svako ima po jednu glavnu lutku, moja je bila Meduza Suza, ali videli ste da ima tu pregršt sitnih ovih životinjica, ribica, krabica i slično, tako da svi smo u nekom trenutku po dve lutke, tako da nadam se da smo uspeli i da smo deci dočarali taj morski svet i tu važnu poruku, a to je da ne zagađujemo more i čitavu prirodu. Prijatno iskustvo i prvi put radimo s Markom i sa celom njihovom ekipom, fantastični su i onako to što smo uradili pre leta, eto sad premijera izvanično i tako, ja mislim da smo uradili dobar posao. Prva repriza predstave je 17. oktobra u 10:30, a druga dan kasnije u istom terminu.